povela. Dobar den na site. Ova predstava, ja sam stranačka ličnost. Kada se zabeleži, stranačka ličnost, dolazim od Makedonije. I mi je golema čast da sam del na jubilej na moj kolega, Nenad Nedeljković. Me povika i ja se obradovam. Sega vo glava mi je Jugoslavija. Ja sam od Crnagora, žive vo Srbija, a go igra Makedonija. Tako da, vo moja glava je SFRJ sega. A, drago mi je da sam stvarno deo ove predstave i da me Nec je pozvao. Ja sa Necetom sarađujem od mojih početaka, znači 13 godina, i Nec je uvek pružao meni podršku kao mladom glumcu. I eto, sad mi je prosto na neki način da kažem, nije to sad vraćanje usluge, jer u glumi nema toga, u glumi je sve to nekako uzajamno, ali ja osjećam lično zadovoljstvo što sam sada došao u situaciju da na neki način budem deo velikog, stvarno velikog jubileja Neceta, koji je vrlo dobro poznat svima, ne samo u gradu, nego i šire kada su pozorišne daske u pitanju, i prosto će mi biti drago da tog dana zajedno proslavimo ovom predstavom, i nadam se da ćemo slaviti dalje i narednih 10, pa i narednih 10. Što se same predstave tiče, ovo je nešto što Vranjanci najviše vole. Predstava koja obiluje jednim zdravim humorom, zato što proizilazi iz nekih situacija koji se dešavaju i koji su prosto, kada se nalazite u poziciji u kojoj jeste takav fan, znači na međi, te situacije su prosto neizbežne. Tako da smatram da će publika uživati u tome. Mislim da smo držali granicu zdravog humora, da nismo prešli ono što možemo da nazovemo šundom ili kičom, što mi je jako drago. Za to je zadužen Nece koji nas je kontrolisao, za to smo zaduženi i mi, zato što smo svi ozbiljni i želimo da napravimo dobar projekat, kao što je ova predstava, i verujem da će publika ne samo na premijeri, ne samo na reprizi, već i da ova predstava zasluže da se živi dosta dugo, jer situacija na međi će uvek biti situacija na međi. Tako da se nadam da kad je ovdje nivo Makedonija.